Šta je to? Što me pitaš kako živim ja? Kako to zanima? Kako živim i šta? Ko te pita to, molim te reći? Ko te pita? Pa niko, nego se ja namećem sam da neko pita, razumeš, i to šta ima, kako si, Lutko? Ja te pitam svako jutro, ti mene nikad. Kako si? Evo, dobro je, ti? Do jaja. Do jaja, odmah od ranog jutra u jaja, druže. Tako i treba se počne, sviđa mi se ovaj entuzijazam, pogotovo u režiji. Sad sam ušao, nisi vidio ti, brate, nisi čuo, sad sam ušao gore. Nešto kao bacim dve, tri forice, sve me napuši, ajde be, beži tamo, bridi. Sklupčaj su onaj studio, nemoj do 11 sati, smo te videli, rekao, okej, ponedeljak je, tako i treba, braćo i bratanice, 1. mart. To, joj, 21 dan i proljeće. Ko da ti znači nešto u životu? Pa dobro, mislim, osjećaš se kao bolje. Tebi proleće, druže, ti si na letovanju bila za vikend. Molim te, evo, pošto to nam je neka tradicija postala, svakog petka ti ili četvrtka negde odeš za vikend, to, ovo, ono, molim te mi reci, gde si se ono brčkala onako lepo? Objasni. Ko ne zna, nek ode na Ivin Instagram, ima jedna fotka predivna. Ujutru, taman da je pogledate. Da, da se razvučete. Da, da ga razvučete, šta kažeš. Molim te, gde si bila, objasni ljudima. Pa ne, nisam bila nigdje daleko. Bila sam u jednom hotelu, malo van Beograda. Sam mogu da ga reklamiram, znaš. Nisu mi platili. Reci opštinu na kojoj se taj hotel nalazi, eto tako. Pa dobro. Aranđelovac je grad, nije. Koji grad je u pitanju? Ne znam kako se zove, nešto sa D. D? Da. Drvengrad. Divčimar. Divčimar, idemo. Ide smrdljivi gaz. E, vidjet ćete kod Ive na Instagramu kako to sve lepo. I kaže ona, jedva čekam još 21 dan pa proleće. Druže, kad pogledaš ovom sliku, izgleda... Tebi već ljeto. Ja kad sam je vidio, ja rekao, je, daj da uplatim neko letovanje, sad će septembar, proći će mi i to. Kako si, Ivka, lepo izgledaš? E, hvala. Jučer Leo bio rođendan. Stvarno? Da, Leo. Baš se vidi da je tačno jednu godinu dana stariji. Gledaj ga, druže. Znači, preterano sit svega nije mu do života. Pogledaj ovo sam, mater. Ja, ovo je. Leo. Ovaj pas, koliko je napunio godinom? Tri. Tri, tek tri. Tek tri. Kao da je napunio 101, vidi ga. Vidim, više ko. Nema volje za život. Dobro, to je zato što ni on ne voli da ustaje rano, tako da ovaj pas smo mi svi zapravo. Da. I treba se ugledati na ovog psa i gde god možeš ti se ovako uvuci u neki ćošak, neko kauča i to ti je to. Ja sam pas, ti si kao ja. E, tako. Smak cijela faza. Hvala, Bane, na ovoj digresiji. Divac čovjek, volim te u oko. Neću ti zamiriti ono što si me napušio malo pre i to. Da. Ko da tebe boli ovo, da li će ja tebi nešto zamiriti, neću. Nije ni važno. Dobro jutro, dobri, vredni, pomalo pošteni narode, dobrodošli u razvlačenje. Rekli bismo svima poznat par, ali ovog drugog nema tu, uglavnom Iva i Filip. Tako je i... Da, together, Filip je... Panda, čovjek. A, čovjek, panda. Čovjek, panda, vepar. Vepar, pa kao nepar, vepar, da ne misle ljudi da ti mene prozivaš bezrazložno i tako. Filip je i ovog jutra negde na ulicama grada Beograda, s njim ćemo se čuti vrlo, vrlo brzo da vidimo da li se probudio, da li je ustao uopšte, da li je aktivan, da li planira da radi danas i šta je to pripremio za nas. Mi smo tu da vas razbudimo, rasanimo, pripremimo za dan koji je pred nama, ponedeljak je, valja krenuti u nove radne pobede. Tako je. Eto, ako ništa drugo, motivacija nek bude ovaj 1. mart. Od danas krećem na dijetu. Joj, još 8 dana i dan žena, joj. E, to je isto tačno. Top. Jel te to raduje? Ma, raduje me, ja. Jel očekuješ neki po... Ako ne, slušaj ovako. Ako za dan žena ne dobiješ makar Cayena jednog Porschea, nema mi se, pojavljaš više na oči. Ne, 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 ne. Šta ne? Ne. Kao ne, a? A ja sam skromna. Skromna? Da. Može i Vespa pijađa. I ja sreću nađog s Vespom pijađom, buraz moj. Šta bi voljela da dobiješ za 8. mart, reci javno, jer znaš šta kažu, ono, kako što zračiš, tako privlačiš i sad ako kažeš to ode u univerzum gore i stigne ti pokud. Pa neki buket. Buket? Da. Kao kitu cveća. Buket ruža. Buket ruža. Da. Buket ružan ili buket ruža? Buket ruža. Buket ružan. A? Buket ruža. Samo buket ruža. Ruže, da. A u ružama ključ od Cayena. Hej, i evo,
Znaš kao, ruže, a pogledaj pažljivo, ima porukica, kao vidi ovu ružu koja štrči u odnosu na ostale ruže i ti otvoriš ono ključ od Cayenne. Pa ne baš Cayenne, Carrera 10-11. Ma nek bude, ako ne može Cayenne, nek bude i Carrera 9-1-1, komu jebe matak. Turbo S, moraš da ti kažeš. Da, prosite na rečniku, Turbo S, normalno, normalno, normalno. Šalimo se ljudi malo. Da, tu smo za vas sve do 10 sati da vas razbudimo, da vas rasanimo. Da vas razmrdamo i da vas pošaljemo na posao ili čisto eto, ko voli da ustaje ranije, a nema nikakve obaveze, blago njemu, onda neka se prepusti samo i neka uživa u vožnji koju ćemo danas da mu priredimo. Tako je. Ove kao i prethodne dve nedelje, neko od vas u petak osvaja mobilni telefon. Tako je. Poklanjam ga, molim te, zoomiraj tamo unazad, druže, kako me ovako u 7:05 praviš mi zoom taj. Jel vidiš na šta ličim, kralj? Jel tebi u interesu da bude dobra slika? Tako je. Tamo, još tamo. Ako možeš sa divčibara me snimaj. Još unazad. Dobro. Voli vas, brat. Dobro, ja ću da ispričam. Znači, ovaj tjedan darujemo još jedan telefon. Prošla dva tjedna u petak smo darovali. Znači, i ovaj petak darujemo nekoga. Sve što trebate napraviti, ko prati, recimo je dobro poznato, da na redtv.rs pošaljete razvlačenje, tako na Instagram, razvlačenje, ime, prezime i broj telefona. Te u petak nekog baš od vas zovemo, ali morate da pratite emisiju zato što će vam postaviti par pitanja, vrlo su jednostavni. Pratite ovo ispod ekrana što prolazi i pamtite neke riječi koje ne idu uz vijesti. Da, to će biti u takpe. Tako da, takpe, lagano to, ali mora pratite svaku emisiju, znate ko su nam gosti. Naravno. Kako nam se zovu majke, očevi, tetke, psi. Komšija. Komšija, razumeš, čija ovo psa, da li njen, moj, nebitno, totalno, to je to. Čija psa. Dakle, ponedeljak, 1. mart, reče Iva malo prejaš nedelju dana, pa 8. mart, planirajte šta ćete pokloniti vašoj lepšoj polovini. Dajte broj za Viber, neka iskoči na ekran odmah, nek se vidi, neka svi znaju na koji broj da nam pišu i da nam eventualno možda čak i sada pomognu sa predlozima za najbolji poklon osmomartovski i tako dalje, da ne bude baš ta kita cveća, pošto nemamo svi za taj ključ unutra od Carrere. Carrera 911, tako je. Danas je 60. dan godine od koje nam je ostalo još 305 dana. Kad tako pogledate, nije ništa strašno. Evo, već je godinu dana od onih lockdownova i ostalih stvari. Opet se prilike vraćamo na isto. Sve do dva radi, tako da i neki predlog. Sad ću to proveriti. Ali ne, to radi samo preko vikenda, tako? Pa nisam 100% siguran. Sad ću ja da proverim nešto. Sam negde pročito sad kao da će do dva da radi i tokom nedelje. I tokom nedelje? Nisam 100%, nemoj me držite za reč. Znači, da ne širim paniku, da ne bude šta ovaj mental širi paniku. Evo, čujem da nije tako, ali negde sam nešto ja to načuo, pročito. Uglavnom, Justin Bieber rođen na današnji dan. Happy birthday, Justin Bieber. Čestitaj mu. Happy birthday, Justin. I love you. E, tako. Jer ako ovo dođe do njega, on može da napravi tu buket cveće, taj sad ključan. On ima love. Također, futbaler Boško Janković i Tijana Milošević, violinistkinja. Čestitaj i Bošku Jankoviću. Ćao, Boško. Ćao, Tijana. Tijana, srećan vam rođendan, da ste živi zdravi. Srećan rođendan. Nekog od vas potencijalno zovemo da ga probudimo, prijavite se ili prijavite nekoga koga ne volite ili volite na broj telefona koji ste malo pre videli preko Vibera i to. Znači, koga gotivite, koga ne gotivite, uglavnom sve jasno. Da. Dobro. Spremili smo vam par nekih onako, pa jedan klip i par fotki da se malo razmrdamo. Svašta smo nešto otkrili ovog vikenda. Evo, malo pre smo spomenuli to da sve radi do dva, zapravo ne radi do dva, tokom vikenda je radilo do dva. Otkrili smo mnoge stvari dok smo se spremili za ovu emisiju, te propisane nove mere da se kao zatvori sve oko dvojke i kafići i tržni centri, ovo ono, jeste da se ne bi ljudi okupljali, razumeš da se ne bi to sve, da se malo suzbije taj virus, to, rona, ceo fazon. Baš je to dva dana suzbiti. Da, međutim, snašli su se ljudi, vidi. Jel jesu? Pa jesu. Da, jesu. Nemoj ti pitati jer jesu, sigurno se nisi u 11 ujutru brčkala u onom bazenu, nemoj ti sunce. E, dobro, mi smo otkrili kako su neki ljudi stigli da se iznapijaju tokom vikenda, iako je sve radilo do dva, molim vas, pogledajte ovaj klip, veoma poučno, obratite pažnju na ovo.
Srđo, ajde, ustani Srki. Subota je 7, ujutro kafane rade do 2, moraš da ustaneš. Ajde, kako je sad ovo spavanje? Se zakasnit ćeš u kafanu. Ajde, malo da dođeš sebi da se razbudiš. Ajde, srce moje, moraš da stigneš do 2, moraš da se napiješ do 2 sata. Dobro, ja ću da otići. Ajde, još malo. Ajde, evo još 5 minuta, mama. Ajde, nemoj da zakasneš u kafanu slučajno. Neću, evo još 5 minuta. Ustaj. Majka je a nema, jedna je majka, to druže. Je pozdrav za sve majke ovog sveta, bravo, posebno pozdrav za moju normalno. Mama, ljubite, sin, ja tebe opor ovako mama bude. Rodila si idiota, da, upravo ovako. Ajde, sine, na, ja samo još 5 minuta, ajde, ne zezaj, radi dva kafane. Evo ti jedna rakija kući da se poguraš, jer ako ajde, šta ću, moram. I tako. Šanes, ja sam prespavao vikend, brate, to se valjda i vidi nikad jače. Znaš što? A stvarno si super sin. Aj, so, da, malo sam se refrešovao, ali to će već sutra ništa od toga nema, tako da opuštite se. Otkrili smo još po koju stvar da postoje pečurke. Šta miš, koliko, koji je rok trajanja pečurkama? Reci. Nedelju. Koliko? Nedelju. Nedelju dana. Ne, tri. Nedelje. Tri. Šta ti misliš? Tri dana. Tri dana? Tri dana. Pa šampinjoni, jok. Vrganj, ko ima pare za lisičarke. 10 dana. Ti šta miš koliko traju? Pa ja mislim, pa tako, tjedan dana. Nemate pojma. Tjedan dana. Daj da vidimo fotografiju. Da. Našli smo pečurke, druže, traju godinu dana. Evo gore možete da vidite. Majke mi gledaju ovdje. Mislim godine, traju, ove, traju do beskonačno. A piše svježi šampinjone. Da. Pa da, pa gledaj, o, nije, vidi. Ima gore stoji, nego rok trajanja je tu jako bitan. 32.2021. Znači, ove traju sad, ove traju u beskonačnost. To ti je februar, sad 30 dana, razumeš? Ove su ono, obesmislile svemir i vreme i to prostor. 32. Da. Vrh. Razumeš? Možda je drugi 30. E, ako je tako, onda okej. Okay. Pošto znaš da ono, u Amerikama... Da, u Amerikama, da. Ima više Amerika. Uglavnom, kad prođe ovaj rok trajanja, ove pečurke će i dalje biti jestive. Ako ništa, onda bar jedno. I posjećam. Svježi. E, tako, srcima, kako volim kad mi se Ivana smeja ovako rano ujutru. Znam da nisam totalno otišao u offside. Meda. Meda, jest. Meda, mali. Ne, a vidiš, zove, kaka je ona divna. Znači, zove me Meda, a čak i nemam pare. Razumem? A mogla bi da me zove Svinja, jer sam debeo, ali ne. Joj. Ja nemam pare, ona me zove Meda, ti si moj brat. I love you, man. Hoćemo dalje, gledamo još jednu fotku. Otkrili smo kako izgleda prosječan čovjek koji se sada sprema i kreće na posao. Vidi ga. Pogledaj sliku. Živa istina, druže. Živa istina. I otkrili smo i šta misli. Znaš šta misli? Šta? Jebam i pas mater kad sam prihvatio ovu šljaku. Što nisam otišao na planinu u svom ovce, druže. Pogledaj. Najjača fotka, majke, to ti taj pas i život. Imamo još jednu da pogledamo, molim vas. Ova fotka ima duboko značenje. Jao. Vidiš, Iva, šta je ovo? Da. Noge su ženske, da. Gore je lavica i otkrili smo da ako probudite ženu dok spava, ona će da se pretvori u lavicu i krenut će da urla na vas. Da. Ti je! Da. Da. Dobro, je li urla ovaj... Urla, ne pitaj me ništa, druže, ne smijem da je jutros. Znači, za malo što nismo... Za malo da ne dođe. Da, okej. Okay. Nije dobro. E, jedna zanimljiva stvar, moram vas pitati, majke mi. Kad kreneš, kad izađeš iz kuće i kreneš negde, jel vidiš svaki put po jednu novu zgradu, brate? Pa? Pa vidiš to, stvarno nisam razmišljala. Ja mislim da vidim, da. Ja sam se skoro vozio kroz Vojvode stepe i gledam, brate, tu se relativno često vozim, nego ne obraćam pažnju i prolazim tu. Gledam Vojvode stepe, sve ovako, pap, jedna, pap, druga, pap, ovaj u izgradnji, ovdje digli temelje, ovdje podigli do trećeg sprata. Samo niču nove zgrade, brate. Jeste, i pretpostavljam da je tako i u vašem kraju, jer se gradi konstantno, što je okej, dobro, nije loše. Samo mi nije jasno ko će kupiti sve te stanove, razumiješ? Prvo, kvadrat je ono 2.200 eura, a to je besmisleno. I mi smo otprilike otkrili koliko i ovaj, kako te zgrade nastaju tako brzo, dajte da vidimo, molim vas, i ovu fotografiju, bit ćemo vam zahvalni. Evo, jedino je ovo jedno logično objašnjenje, matori moji, da ovako, razumeš?
da on uzme neko uveče, samo uzme ovu rolnu zgrade i ovako... I razvuče. Da. Samo nemojte da pokušavate s ovom rolnom da, da je koristite u intimnim regijama kada vršite nužde, jer... Može biti zeznuto. Oštro je. Znaš. Aha. Znaš. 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 Zavisi koji kat je u pitanju. Kat kaže sprat? Kat. Tako je, učim ja nešto o tebe, Ivka, srce moje.